On je jedini doktor, skoro doktor, koji crta grafite, arhitekta je, a zovu ga pijanista, šarlatan, a umetnik. Njegova remek dela razbijaju sivilo, stare fasade, postaje umetnička dela koje viđate često da i ne znate da ih je pravio jedan 28-godišnji dečak koji sada sprema i svoju prvu izložbu. Andrej Josifovski, pijanista, moj gost. Pa dobrodošao. Ćao, bolje te našao. Kako si? Kako si? Molim te mi reci, pošto imam informaciju da si u poslednje vreme probao po podrumima. Pa da, evo, malo sam se razboleo. Podrumi su postale moja druga kuća. Pa šta radiš u podrumima? Ja sam jedan savremeni nomad, spremam izložbu, pošto nemam svoje atelje. Onda sam uzurpirao fakultetski podrum, radionice, da, kumova, drugara, podrum svoj u zgradi, atelje, slikar, tako je, sve šta može. Nisi vidio svetlo dana uopšte? Nisam, kao neki mali pacov ili miš. Mišiću, dobro. Evo još ja. Ja sam mislila da kad čovjek radi murale, da je tvoj atelje ceo grad onda. Pa zapravo jeste. Ovo je sad nešto novo. Aha, ovo je sad nešto novo. Jeste, jeste. I ništa nije teo da mi kažeš šta je to novo, nego sve u nekim naznakama mi pričaš o izložbi. Tako nekako spremam, zato što izložba se spremala, ja kažem, 28 godina prethodno koliko imam, a intenzivno 4-5 meseci samo ta realizacija to po podrumu. Nisam ceo život u podrumu bio, hvala Bogu. Vidi se, dobro. Tako da to je nešto što nisam teo da kažem i neću da kažem ni sada. No, hoćeš, boga mi. Jel hoću? Pa moramo, pa šta sam te zvala. Čekaj, zato što ima mnogo zanimljivih stvari. Od početka izložba koja počinje u četvrtak. Tako je. Ali spremao si celu izložbu ceo život, a ona će trajati samo koliko? 3 dana? 3 dana. Pa što to tako? Da, pa malo je to i kontradiktorno što ta ulična umetnost i taj moj atelje koji je ceo grad treba se smesti u galeriju, ali to su neke moderne tendencije i mora negde da se prezentuje. To ćeš tek da objasniš kako ćeš da radi. Da, i onda to je sad izložba koja se otvara u četvrtak u 7 uveče u Ostavinskoj galeriji u ulici Kraljevića Marka broj 8, a zatvara se u nedelju u 11 uveče i to je to. Ko je došao video je, vidjet ćemo posle šta će se desiti s tom izložbom, pošto su to sve materijali koji su korišćeni i skupljani godinama. Sad ovako, koji su to materijali? Čula sam da osim što si u podrumima da si skupljao tone rolni toalet papira. Pa da, i to se skupljalo dugo isto. Pa kako? To se skupljalo... Kako sam rođen skupljam rolne toalet papira da bi dobio milione. Ali od 2010. godine ja skupljam rolne toalet papira, tačnije moji roditelji i ja, oni su mi pomagali najviše u tome i na kraju opet nije bilo dovoljno tih rolnih toalet papira, pa morao sam da pozivim od jednog čoveka koji mi je to rado ustupio. Znači još neko skuplja rolne toalet papira? Pa još neko, da, još neko ih proizvodi. Da, ima nas više u gradu. U stvari, izložba je čega? Ti ćeš pokazati portrete, je li tako? Jeste. Izložba je, sad malo kao ozbiljnosti, izložba je o tome, izložba je buntovnička i nosi naziv, moram na engleskom da kažem da ne bi tužili televiziju, da, Youth Recuse. To smo mi. To su buntovnici koje sam ja prepoznao kao heroje koji su negde svojim stavovima i razmišljama mene napravili ovako kakav jesam. Tačnije, odrastao sam uz neke ljude i kulturno-umetnički program koji je... Ko su ti idoli bili? Pa recimo evo Lane Gutović, Nikola Kojo, Sergej Trifunović, Srđan Timarov koji je napravio Exit, a to se malo zna. Mislim, jedan od ljudi koji je osnovao. I Timarov će imati svoj portret? I Timarov ima svoj portret malo drugačiji, da, ali imaće onda... Od čega je njegov? Ne mogu sad kako da... Nije o toalet papira. Nije to. Toalet papira je onaj koji to najviše izgovara. Dimitrije Banjac, momci iz državnog posla, Dejan Ćirjaković, Nikola Škorić, Dragan Jovanović. A žena neka tu da se... Ima, Sandra Silađev-Dinja. Ima, da. Ona je nekako tu najviše ostaje. Nisu to baš samo iz mladosti. Neke sam upoznavao i ovih godina dok se bunt razvijao, ali definitivno su svi oni to prepoznali i podržali i onda sam rešio da kovači nisu mogli baš svi da stanu, ali odabrao sam tu 12-oricu i ima 13. i 14. 13. onaj koji je meni najbliži, koga najviše volim i koji je tu da kritičar uvek spreman da kaže i da pohvali i da kritikuje. Moj otac, doktor Borko Josifovski, koji je bezrezervno i žrtvovao čak i svoje zdravlje zarad dobrobiti drugih.
Tako da on ima to, ja sam rekao, jedan džoker i 14. sam ja, da ne bude sad, nije kao da sam narcis. Da, nije ni da nisam, dobro. Ali da ne bude da sam predstavio tu sve druge, ja sam se kao izmakao, nego sam i ja stao tu da budemo rame uz rame. Portret je i jedan autoportret. Tako je. A zanimljivo mi je to za tatu što kažeš, da on je doktor medicinskih nauka, on nije umetnik ili je imao neke... Pa da, jedan da, opet je bez veze da ja to vežem, ali njegova dela su već puno govorila o njemu, ali da, on je jedan vrhunski lekar, ali je između ostalog izuzetan talenat ima i za umetnost, samo eto, imao je takvo detinjstvo da mu otac nije dao da se bavi time, a ja sam imao priliku da on meni dozvoli. Pa da, obično deca lekara idu u lekare, a on je tebe pustio da ideš u arhitekturu. A nije to baš bilo tako jednostavno, borili smo se mi tu i on je hteo da ja postanem lekar, mama je tu držala moju stranu, ja sam objasnio da ja želim da postanem arhitekta, što sam na kraju postao. Složio sam kasnije sa tim, ali eto, u početku je bilo kao da li lekar ili... Sad sam skoro pitao šta bi bilo sa mnom da sam postao lekar, pa morao bi ideš u Nemačku. A šta ćeš sad, pošto si arhitekta, moraš da šaraš po zgradama. Tako, sad moraš i u podrumima da spremaš izložbu. Tu negde smo na sličnom, da. Ali, kažeš, šarlatan te zovu zato što šaraš, jel? Pa da, to neće šarati. Nešto sam razgovarao, pošto svaki naslov slike je vrlo važan, kao i materijal od taj reciklirani, sekundarni. Mi ljudi koji se bavimo umetnošću smo sekundarci. U suštini, to je potpuno jedna neprihvaćena kategorija, nažalost. Ja bar tako smatram da jeste trenutno, iako umetnost i kultura treba da imaju najvišu poziciju svakog društva. Aha, zato praviš portrete od sekundarnih sirovina, zato što ste sekundarci. Tako je, baš to. I nažalost je tako, malo mi je tužno da govorim o tome, ali to je i moj osjećaj i osjećaj svih ljudi ozbiljnih u tom svetu sa kojima sam razgovarao. Rekao sam već na početku da je izložba buntovnička i da nosi jednu jaku poruku. Mislim da nikoga neće ostaviti ravnodušnim, a ni mene nije ostavila. Kad sam shvatio šta sam sve, kad sam završio sve, kad sam shvatio šta sam napravio, malo sam se i zamislio nad tim. I onda, pošto su i te fraze, bila je igra reči, svaka slika nosi neku igru. Na primjer, portret mog oca je doktorat bez veze. Bez veze jer ga je napisao sam, a doktorat zato što je verovatno at. Da sad ne prenosimo šta to znači. Dobro, pa morat će da se dođe i da se vidi. Jako kratko traje izložba, tako da morat ćete da... Da, pa ne, za šarlatan, onda sam ja šarlatan, pošto to je opet, da citiram moje prijatelje iz državnog posla, dobro sine ako ti to voliš, nego čime se ti baviš, kao to što se ja... I onda ja kažem, ja sam onaj što šara po ulici. Dobro, nije, a ti si onaj što je i asistent na arhitektonskom fakultetu i koji će uskoro, ne znam kada, da doktorira, je li tako? Za 2 godine. Za 2 godine da doktoriraš, tako da imaš ti dosta. Samo da pozovemo ljudi, ako želite da vidite kako izgledaju portreti napravljeni od limenki, od starih dirki, od šlemova, evo, od svega toga, portreti naših velikih velikana, uzora, dođite, sad reci samo gde. Ostavinska galerija, ulica Kraljevića Marka, broj 8, Sava Mala, Beograd. Od četvrtka do nedelje. Da, u četvrtak u 7 je otvaranje, izložba traje do nedelju u 11. U petak u 7 je vođenje kroz izložbu, pošto će verovatno ljudi hteti da čuju malo da se mi se pojasni. U četvrtak neće biti moguće, ali u petak u 7 sam rešio da... Srećno, znam koliko ti je važno. Prva je izložba i srećno. I samo mi reci za kraj, je li bio gol ili nije bio gol? Kakvo pitanje za kraj. Pa ajde ovako da odgovorim u duhu izložbe. Pošto u ovim krajevima se češće kaže go nego gol. A jedan mural koji će premijerno biti prikazan, koji sam ja naslikao, zove se Jedina istina. Jedina istina je da je bio go. A što se gola tiče, jedan arhitekta je dao svoje iz nacrtne geometrije. Tako da zbog nacrtne geometrije i zbog poštovanja prema struci i kolegijalnosti slažem se da gola nije bilo. Hvala ti, ali izložba će biti od četvrtka.